Pirotska peglana kobasica je gradska priča, pa mi za promotere uvek smo birali takve ljude. Sigurni smo da će i naš ovogodišnji gost domaćin pomoći da se ova priča širi i dalje. Pozivam Zorana Kesića da zvanično otvori sajam. Dame i gospodo, dragi prijatelji, pa i Bugari, velika mi je čast ukazana, stvarno, pozivom da budem promoter ovogodišnjeg sajma peglane kobasice ovde u Pirotu. I shvatio sam u šetnji ovde među izlagačima, proizvođačima i naravno posetiocima, da postoji jedna tajna vezana za peglanu kobasicu. S obzirom da sam po prirodi posla kojim se bavim radoznao, odmah sam prionuo na posao istraživačkog novinarstva, ne bih li otkrio i razotkrio, vi ćete koleginice to znati, tu tajnu. Da li je tajna kobasice peglane u izboru mesa? Da li je u odnosu začina? Da li je na mestu i vremenu u kome se suši? Da li je u tom famoznom peglanju tajna? Da li je tajna možda na onim bogatim, prelepim proplancima stare planine na kojima pase ta stoka? Da li je tajna možda u tom specifičnom obliku potkovice, a znamo da potkovica donosi sreću? Da li tajna možda seže još dalje, do 18. veka, do onog tatarina koji se setio da tatarski biftek napuni u crevo, pa da ga presuje kako bi mu duže trajao? Sve ste, dragi moji Piroćanci, učinili, ne biste li zavarali trag i onemogućili me da spoznam tajnu peglane kobasice. Ne bih bio ono što jesam da nisam otkrio. Tajna je, naravno, ljubav. A ljubav je i posvećenost. Ljubav je upornost i istrajnost, dragi Piroćanci, u negovanju tradicije. To je tajna. Spontani aplauz. Kao promoter ovogodišnjeg sajma peglane kobasice, moj zadatak je, ne samo danas, već i kada se vratim sutra u Beograd, da pronosim slavu i da pronosim vest o peglanoj kobasici. Jer to je, između ostalih stvari, nešto što je naše, što je domaće, što je autentično. Hvalimo se i kitimo se mnogim stvarima, a na ponajmanje onim što je naše, što je ovdašnje, što je domaće. E, to treba istaći u prvi plan i to je put kojim treba ići u Evropu, ako nam uopšte ona i treba. Ali ima li tamo peglane kobasice? Nemam pojma. Ima je ovde. Onima koji možda i nisu čuli nikada za peglanu kobasicu, i za njih imam spremljenu poruku. Budale! Peglaj, Pirote, veseli se Srbijo, proglašavam sajam peglane kobasice otvorenim. Seckaj!